Добрый день, дорогие мои ютуберы. Надеемся, что сте добро. Имате предивен викенд, да сте задоволни со своим радным неделем, которая već за нас, и да сте спремни за один прелеп викенд, который сте може да проведете негде в некой природе, некий пикник или нечто тому слично. Код нас в Англискоj je danas predivno vreme и кажут, да će biti ono neverovatnih sutra, jeli? Neverovatnih 23 stepena, что je за ovaj deo Engleske. Uopšteno za Englesku da je ono jako topli, da je to savršeno, tako da iskoristit ćemo ovaj vikend za uživanje u prirodi. Pre svega, želim da se zahvalim svima vama koji pratite moj kanal, koji želite da otkrivate dubine, suštine našeg postojanja, и так далее. Значит, jako mi je drago što se ovo interesujete za ove teme, svi vi koji ste možda slični meni. I evo, želim svima vama koji ste novi da pošaljem jednu pusicu i hvala vam za podršku. Evo, želim samo da se predstavim. Ja sam Katarina Šarveri. На ovu ideju otvaranja ovog svog YouTube kanala sam došla tako što sam i sama, tragajući za nekim životnim iskustvima, neke stvari shvatila, neke stvari sam mislila da sam shvatila, ali nisam. Pa eto, čisto u nekoj želji da pomognem nekome sa svojim iskustvom, da podelim sa vama svima koji me slušate neke svoje životne stavove. Eto, tako sam došla na ideju da otvorim ovaj kanal i verujem da sam u tome uspela, ako ništa drugo, bar da čujete i neko drugo mišljenje iz nekog drugog ugla, od neke druge osobe. Pošto naravno svi smo mi različiti i jako je lepo čuti kada neko razmišlja malo i drugačije od vas. Znači, ne bi bilo dobro da smo svi isti. E sada, ono što sam htjela da danas obradim, neku temu koja je jako intrigantna, koja je jako tražena, jer kada se govori o temi Bog, to je jedna tema koja će ostati večito nekako ne mistika, ali o toj temi uvek će se pričati sve do onog trenutka dok se ne desi onaj sudnji dan. Tada ćemo svi da vidimo pravu istinu. Današnji naziv videa će biti usko povezan sa tom temom i mislim da će biti tema zašto nas privlači New Age. Zašto sam ja došla na temu ovog... Zašto sam došla na ovu ideju da bi napravila ovaj video? Pa, evo ovako. Istražujući, gledajući, slušajući razne videe, razne ljude, uvek čujete i neko drugo mišljenje. Uvek se tu postavlja pitanje da li sam ja u pravu, da li nisam u pravu. Sama reč New Age meni iskreno nikada nije delovalo kao nešto dobro. Jer oni svi koji čitaju Bibliju, koji odlaze u crkvu, koji su, iako ne odlaze u crkvu, znači oni koji veruju u Boga, ali čitaju Bibliju, znači upoznati su sa Biblijom, znaju da je u Bibliji opisano da će nam doći da će se pojaviti novi učitelji koji će nas učiti neke totalno druge stvari od onoga što je napisano u Bibliji. I meni iskreno ta reč New Age uvek mi je nekako na tom je vuklo. I zbog toga nikada nisam ni ušla toliko duboko u to, jer nekako uvek sam imala prema tim
vorteksima i tim nekim stvarima, uvijek sam imala neku vrstu odbojnosti baš zbog toga što sam od svoje, koliko sam ovdje imala godina, negdje 10 godina, ja mislim, kada sam prvu pričest ovaj primila. Tako da, znači, od tog nekog perioda sam odlazila u crkvu i slušala i učila ovaj, na tu temu. Onda kasnije su naravno tu došli periodi tinejdžerstva, kada su me opet neke druge stvari interesovale i tako. Znači, čitav život, složit ćete se sa mnom, svi je traganje. Traganje za nekom istinom, traganje za šta je prava istina za vas, jel' tako? I sad, moje pitanje vama, zašto mi ulazimo uopšte u te situacije da istražujemo New Age, da istražujemo meditacije, da istražujemo o jogi, zašto mi u stvari svi ulazimo u to? Svi smo bili nekada u tim, verovatno, možda ne baš svi, ali većina vas koji pratite ovaj moj video, ja verujem da ste svi bili u nekim tim momentima kada ste istraživali, da tako kažem, isto kao i ja sama. I ne znam da li ste postavili sebi pitanje zašto mi svi dolazimo u tu situaciju da postavimo sebi pitanje zašto ja tragam baš za tim. Pa ja mislim da je moj odgovor na to, ako bi sebi postavila pitanje zašto ulazim u te situacije da tražim meditaciju i da tražim... Znači, moj odgovor bi bio zato što se u nekom određenom periodu života nalazim u nekom određenom periodu života se nalazim u takvoj situaciji da jednostavno se upitam da li to sve postoji. Mislim, ne dovodim u pitanje da li Bog postoji, nego da li je to što sam ja učila čitav život, da li je to baš tako ili nije tako. I onda krenem u istraživanje, onda krenem u meditacije i onda krenem u sve neke tako stvari koje se usko vezuju za New Age. I onda u jednom momentu čujem i neku drugu stranu. I onda u jednom momentu čujem i tu neku drugu stranu da to baš nije tako sve bezazleno kao što ja mislim. Jer ako nam odmah na samom početku, kad krenemo u sve te vode, ako nam neko kaže da šta će tu da bude krajnji cilj, da šta je tu krajnji cilj svega toga, u te vode niko ne bi ušao. Ali obzirom da je to sve tako lepo zamaskirano, lepo predstavljeno, onda naravno da svi u to ulazimo. Ali postoji masa iskustava ljudi koji su krenuli tim putem i jedva su se iščupali. Neću da navodim uopšte ni ime, ni osobu, ni ništa sa kojim sam nedavno razgovarala, koja mi je posvedočila o tome da je se jedva iščupala iz svega toga i da to baš nije tako sve bezazleno. Ostavit ću vam u opisu ovog videa jedan razgovor sa jednom osobom koja nije htjela da otkrije svoj identitet, koja je isto tako prošla bukvalno pakao sa svim tim stvarima, sa gatarama, sa astrologijom, sa čak i meditacijama, koje nisu te meditacije koje ja koristim.
nego su to transcendentalne i poslušajte ako budete imali vremena malo i ovaj duži video, ali sigurno će vam koristiti. Tako da cijela ta priča uopšte nije tako bezazlena kako se ona predstavlja. I evo, ja bih samo želela da ništa ne namećem nikome. Evo, ja samo neka svoja iskustva delim sa vama. Ne želim ništa da vam namećem, ali evo, postavlja se pitanje da li ipak to sve tako kako smo mi možda do juče verovali. Evo, postavljam vam otvoreno pitanje, pa... Jer... šta ako je to samo đavolja obmana? Šta ako je to baš ono što je opisano u Bibliji? Da će doći razni učitelji koji će nam pokazivati neke nove puteve, koji će govoriti da smo svi mi bogovi, da mi možemo ovo i ono, da svi imamo super neke moći. Pa evo, postavljam vam pitanje, šta ako to ipak nije tako? Šta ako ipak to nije tako, i ako je jedina istina naš Isus, naš spasitelj? I da samim tim što ulazimo dublje i što pokušavamo da tragamo za tim New Age stvarima, samo još dublje ulazimo. Samo još dublje ulazimo u u put bez povratka. Pa eto, to sam ovaj želela da podelim sa vama, da da vam samo otvorim jednu novu perspektivu, jedno novo viđenje situacije, jer nikada nemojte da budete kao konji, ovako, da gledate samo na jednu stranu i da to je to. Nego budite otvoreni za i neke druge stavove, da čujete i da sami razmislite koliko vam to pije vodu i koliko vam to ne pije vodu. Jer cilj jer cilj je da se uništi čovek. Cilj je da nam se uništi duša. Svi vi koji verujete u to da mi imamo dušu, je li tako? I samim tim što mi ulazimo dublje, dublje i dublje, postoje ljudi koji svedoče da nam je posle jako teško da izađemo iz svega toga. O tome baš svedoči ova osoba čiji video ću vam staviti. Nije želeo da otkrije svoj identitet iz razumljivih razloga, ali ne samo on, nego još mnogi drugi svedoče isto tome. Pa evo, dok nije kasno, a nikada nije kasno dok nam ne dođe sudnji dan, da se pokajemo za svoje grehe i da shvatimo gde smo grešili. Bog je uvek taj koji će nam oprostiti naše grehe ako se zaista pokajemo. I to sam htjela reći, zašto nas sve to privlači? Pa privlači nas sve to jednostavno zato što sve vrijeme tragamo za Bogom. Sve vrijeme tražimo tu ljubav. I onda nam to se ponudi na jako privlačan način. Da moći ćemo sve. To je bukvalno ono što je đavo, jeli svi oni koji poznate Bibliju, znate da je đavo rekao čak Isusu, daću ti sve, samo ako mi se pokloniš. E, to je bukvalno ovo. Sa svim tim New Age stvarima, moći ćeš sve, imat ćeš super moći. Dolazit ćeš kroz meditaciju, spoznaćeš
neke odgovore na neke teme koje tebe interesuju. Čućeš glasove i ti ćeš reći, o da, kako je to divno, kako ja to nisam ranije znala, i samim tim tonemo sve dublje i dublje. Pa eto, dragi moji, ja ne bih htjela da tonem dublje. Tako da smatram da je molitva jedini put koji možemo da upoznamo Boga. A sve te New Age stvari ne samo vode sve dublje i dublje i dublje u ponor, u put bez povratka. Tako da, dragi moji, odlučite sami kome ćete da verujete, kome ćete da poklonite svoje vrijeme, svoju pažnju. Eto, toliko od mene za ovaj video. Hvala vam svima koji ste se subscribe-ovali na moj kanal, koji ste mi poklonili svoju pažnju, svoje vrijeme. Sve vas puno pozdravljam i želim vam savršenu subotu, nedjelju, savršen vikend, i čujemo se vrlo uskoro.